Stefane, hajde da rešimo najveće mitove o pilotskoj obuci. Moraš da imaš savršen vid da bi postao pilot. Da, ne moraš, vidi, ja nas sačeo. Kad završiš obuku, ne možeš leteti preko granice. Mit. Sa nama i u obuci možeš da letiš preko granice. Pilotsku obuku mogu da upišu samo punoletni kandidati. Mit. Pilotska obuka je samo za one koji planiraju karijeru u avijaciji. To nije tačno. Evo, dosta naših prijatelja leti iz hobija. Airlo flota ima najbolje i najmodernije avione za obuku. Činjenica, naravno.